građevinskom smislu ostalo je jako malo. Ono što je bitno da sav materijal se nalazi na gradilištu i potrebno je samo ugradnja. To će trajati nekoliko dana, pričamo o fasadi, o vratima, o sanitarijama itd. Znači sav materijal je tu, treba da se ugradi. Što se tiče same tehnike, ona je potpuno završena. Trenutno se nalazimo u fazi ispitivanja ispravnosti, odnosno usklađenosti svih sistema koji treba da funkcionišu kao jedan. To su ventilacija, klimatizacija, korisanje vode, pričišćavanje vode itd. Ono što je za mene u ovom trenutku najbitnije, o čemu je predsednik pričao, jeste otvaranje bazena i neophodnost dobijanja upotrebne dozvole, jedan jako komplikovan proces koji može potrajati i duže iz koje kakvih razloga. Ono što je dobro, to je da posjedujemo projektnu dokumentaciju, izvedeno stanje, građevinsku dozvolu, da je sve urađeno u skladu sa projektnom tehničkom dokumentacijom. Mi smo već formirali komisiju za tehnički prijem koja treba da daje pozitivan izveštaj na izgrađeni objekat. Nakon toga dobija se upotrebna dozvola, naravno to je i saglasnost protiv požarne policije, gde ja na neki način možda vidim neki mali problem, ali nadam se da ćemo u saradnji sa odelenjem protiv požarne policije ovdje u Pirotu i taj posao privesti kraju.